mi se ljudi javljaju da pokušavaju da impresioniraju Anu Čurčić. Kao da Ana već nema muškarca koji je ostvaren, koji je kvalitetan i niko više pored njega ne treba. Kažu neki Aca Bulić je san svake djevojke. Dobar, šarmantan, zgodan, bogat, tako da... Međutim, sinoć u emisiji pukovnik navodno se javljao pa iskomentarisao da je zaljubljen u Anu. Ja ću da vas štitim od svega. U čemu je problem? Što je svi napadaju? Ona je duša iskrena, govorio je on. A Darko Tanasijević pitao je Anu, je li ti neko ovakav kompliment nekada udijelio? A ona kaže, gospodine, posle ovoga ja javno ostavljam Acu Bulića, rekla je šaljivo, naravno, Ana Čurčić. Iako su se mnoge teme pojavljivale po medijima, da je Ana navodno trudna, da je u drugom stanju, za sada to nije potvrđeno. Ana Čurčić bila gošća u emisiji Narod pita, pa je otkrila raznorazne stvari vezano za mnoge stvari. Pa je tako je otkrila, će se uskoro sresti sa Zvezdanom oči u oči na suđenju, da je pripremila mnogo stvari, zbog čega će on da proća majčino mlijeko. Šta će se da se tu izdešava, vrijeme će pokazati, a pukovnik je bacio oko na Anu, a ukoliko oboje uđu u reality program Zadruga sedam lica, da li će pukovnik da pokaže tu svoju snagu ili će da poklekne pred Acom Bulićem?